Znači to ide unutra? Da, to ide unutra. Onda vidiš, ovdje, ako ovdje imaš te dve rupe, vidiš, aha, onda vidiš ovo tu, to tu ovako zabiješ i onda ovako okreš 3-4 puta. Ako ćeš malo brzo sveti, ja nisam sam nešto. I onda? I onda. Sveti, aha, vidjela sam malo. Sveti, da. Znači, da ima dva rupa. Ako nam izgledeš. Ja, ovo sveti, ja? Ne, i da je tako. A gdje je momčilovo da se borite vas dvojice? Jeli dički? Momčilo nije kupila, ne znam zašto. Nije kupila? Ne treba, ne znam. Ne treba momčil? Da, neću veliki. A kako se zove predstava ona sutra što ima? Završna predstava u vrtiću. Kako se zove to? Ne znam. Reci kako se zove. Pa ne znam. Kako, koje reči ti ispričaš? Pa ne mogu sam sve da ti objasnim da to. Ajde, reci mi kao ispričaj one reči koje ti govoriš, prestaj. Može? Mm. Nećeš? Ali pozdravi tetku Radu, najte. Ćao, tetka Rada. Ćao, tetka Rada. Kad ćeš dođi, tetka Rada, reci? Kad ćeš da dođeš? Da mi dođe se od brata, je, da vidim ga. Novo burazera, je. Burazer! Ajde, čao, reci. Ćao. Evo je Mimarda, čekaj Mimarda snima. O, Mimarda, gde si? Šta ti učiš, završi domaći, ja? Da. Dobro, pozdraviš samo tetku Radu. Ćao, tetka. Ćao, tetka.